Da li vam se desilo da na vašem daljinskom upravljaču primetite da su vam tasteri postali mekani i da vam nekada rade, a nekada ne rade? U današnjoj pokaznoj vežbi pokazat ćemo vam kako da sami popravite daljinski upravljač. Popravka je isplativa i nema potrebe da kupujete drugi upravljač i da nosite u servis. Dakle, nema ništa lepše kada od svojih ruku nešto popravite. Dakle, potrebno je da imate smisla za uradi sam, malo volje i malo alata. I sada moramo da otvorimo daljinski upravljač, skidamo štampanu ploču. Nažalost, moramo da odlomimo stare prekidače, zato što tu ne možemo ništa uraditi. Evo, kao što možete da vidite, dakle, nisu to oni standardni prekidači, nego imaju kao neki produžetak. Nadam se da imam takve, ako nemam, nešto ću improvizovati. Dakle, ovde nam je potrebna vakum pumpica da bismo odlomili. Sve radimo polako, bez žurbe. I sada skidamo stari prekidač, dakle, tu ne možemo ništa da uradimo. Nadam se da imam neki prekidač. Kao što možete da vidite, dakle, prekidači su slični, ali nažalost nisu isti. Dakle, ovo imamo sa dva kontakata, ovo imamo sa četiri. A da sad tu nešto improvizujemo, u smislu da rastavljamo prekidač da bismo stavili drugi kontakt, ne dolazi u obzir jer veoma je teško poslat kada treba da sklopite. Dakle, ovde je rizično i lepiti, tako da je najbolje staviti drugi original prekidač. Nažalost, nemam sve iste prekidače, dakle imam jedan koji će odgovarati 100%, a drugi delimično. I sad tu moram nešto da improvizujem. Ali dobro, radit će svoj posao. I sada isto proveravamo prekidače, da li su ispravni, da ne bude ono skinuli smo, a u stvari su neispravni. Malo pre smo ispitali prekidač i ustanovili smo da je prekidač ispravan i sada možemo da ga ugradimo. Dakle, sve radimo polako, bez žurbe. Uglavnom znamo da je posao isplativ i da nema potrebe da kupujemo drugi daljinski upravljač. Evo, kao što možete da vidite, dakle, tri su nam iste, samo nam se jedan razlikuje prekidač. Ali dobro, radit će on svoju funkciju i ovo je samo privremeno rešenje dok ne nabavim original. Znam da imam negde, ali to ne mogu da ga nađem. I njega ćemo da isto izlemimo i tako da još malo pa će biti gotova popravka. I ovde uzimamo topli lepak i ovde ćemo malo da stavimo i tu ćemo posle staviti onaj nastavak od prekidača, jer tako je mnogo bolje nego da lepim direktno na onaj prekidač, jer ako uđe lepak onda bit će veselo. I ovde isto moram malo izbrusiti da bi mogao tačno da nalegne na onaj prekidač. Dakle, nije loše ni ovo rešenje, može i tako da ostane, ali ja ću vidjeti kada budem nabavio original prekidač. Lepo ću promijeniti ovaj i onda će biti sve jednako. Uglavnom, bolje išta nego ništa.
evo kako nam izgleda situacija. Dakle, tri su ista, samo nam se jedan razlikuje prekidač. I sada možemo to sve lijepo da sklapamo. Dakle, eto, vidjeli ste i ovu pokaznu vežbu, uspješno smo popravili ovaj daljinski upravljač, dakle, sitan je kvar, hoće to da se desi, nažalost, od drkanja. Tako da je ova popravka bila isplativa i nije bilo ništa strašno. Što da nosite kod majstora kada možete i sami da popravite, dakle, ovo je normalna pojava i stvarno nema smisla da sada zbog ovoga kupimo nov daljinski upravljač. Drugo, da je bilo nešto da je polomljeno, evo onda ne isplati se popravljati. I tako da, to bi bilo to u ovoj pokaznoj vježbi. Vi isto napišite u komentarima šta vi mislite i da li se vam isto dešavalo, na primjer, da vam zalipi taster i onda da neće da radi, ili hoće da radi, ili neće. Dakle, ovo mene je stvarno nerviralo. Te hoće da radi, te neće i na kraju odlučim da ja ovo popravim i evo, sad sve lepo radi. Dakle, jedino što mi se ne sviđa, vidjeli ste onaj, što sam stavio onaj prekidač, znači nema onu dugačku iglu, tako da sam morao da stavim onog topog lepka i onda malo da zalipim onaj nastavak, ali dobro, ako ja nam budem našao original takav prekidač, onda ću ja skinuti i staviti taj odgovarajući i onda sve će biti super. Mada može i ovako isto da se koristi, nema nikakvih problema. Važno da on radi. Dakle, vidjeli ste i one prekidače, dakle, uopšte se ne isplati rastavljati, veoma su nezgodni kada treba da se sastave. Nije problem promijeniti onaj kontakt, nego problem je kako ćete to da vratite. Jer problem je ona plastična igla što drži taj lim, se polomi i onda posle je veoma nezgodno i lepkom zalepiti, tako da se ne preporučuje da se rastavljaju takvi prekidači. Tako da to bi bilo to u ovoj pokaznoj vežbi. Što da nosite kod servisera, pitanje da li bi oni uopšte htjeli da popravljaju ovakve stvari,